Икоте на стакло спадају у насађе. Образи на скло на шљитство барока и представљају окремну форму народној уметности котра була роширена при вељих европских народах. Музеј Војводини у своје етнологијне збирки чува драгоцину колекцију. 104 образи на склу и на жвератках котрише вирабјали у ВЦ европских центрах, њишкајше Австрији, Словацке, Ческе и Румунији. За нас окреме интересантни образи котри робени у домашњих центрах. Меѓу њима ше видвојују Зомбор, Стапар и Руски Керестур, јагидзе појадни центри у Сриме, Банату и Барањи. Иснување Рускоо Керестура, јак једно од центрах мољовања образов на склу у Војводини, открила и о тим писала етнолог доктор Штефка Цобелј на початку 70-тих роков прешлого вику. Вона гутеј теми приступела, јак толкује, кет на вистави образов на склу у Београдзе, у збирке једного колекционера наишла на образ котрише у вељих појединосцох разликовал од других. Насам прец по пречисценим и патрунку и незвичајним транспонувању класичних религиозних мотивах, јак и цмеј подлоги. Шидом того открица, Драхају приведла до Рускоо Керестура, зетеди у парохине избирки, наишла на 55 образи на склу, зо скотри шељем за 5 могло тверди, че су греко-католицке религији и робота домашњих авторох. Увежени образи и мељунки на склу куповани најчастејше на водицох, на вашарох, лјебо од путујцих трговцох. Покљајавти од домашњих авторох були најчастејше наручовани. На образов на склузо з војводјанских обисцох најчастејше були представјани Богородица з Христом, Роспјаце. Покља на славских образов при сербох и румунох були представјани святителје, защитники фамелиох. Предпоставјаше же традиција мољовања на склу принјешена з озгорњици, але з часу присилјовања ни зачувани ани један образ. Моштиш повежеше керестурски мајстрове у значни мири спатрали на православни сербски, али и русијски образи. Иконе које потичу из... Образи на склу котри робени у Керестуре мају своје специфичности. Повезме их, јак и други образи вирабјали самоуки мајстрове. У Керестуре були то талантовани тишљере, котри робели образи припатрајуцише на образи вељких мајстрох, на иконостаси, јак и графични листи. На њих окреме специфична позадина, здабена прикладник из зомборске школи, међутим тото почимше розликују то насам предстота цма позадина. И потим су препознатљиви. Спрам хевтооцо пренајдзене и цоше чува у музеју Војводини, керестурске парохији и на терену у приватних збиркох, греко-католицки образи на склу мож подзелиц на три групи. Образи на цмеј основи, образи мољовани у фолклорним духу и образи на шветло-белаве основи. Музеј Војводини концом 60-тих и початком 70-тих рокох дошол до штих штверих образов. То бул период ке две љобисца за Војводини даровали лјебо предавали образи. Также велје на тот способ зачувани у приватних колекцијох, але и у музејских збиркох. У Керестурској парохији чувајуше два образи чиј автор бул схопни тишљир Андрій Варга, котри вједно со својим братом Ферком вирабјал и у фолклорним стилу мољовал и прикрашовал образи. Предпоставјаше же вони двоме були и остатни мољаре таких образов на склу.